Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u novu emisiju Urbani Puls. Večeras imam jednog specijalnog gosta, jednog gradskog lika, gradskog sportistu, koji je osvajao nebrojeno turnira, koji se odrekao, vidjet ćete čega sve da bi postigao ove rezultate. Ali pre nego što ovaj moj specijalni gost za večeras bude u našem studiju, idemo da poslušamo jednu muzičku numeru, a on će za to vreme biti sa nama u studiju. Nakon kratke muzičke numere, goste sa nama u studiju, večeras ćemo pričati o MMA i koliko je zapravo to ozbiljan sport, koliko zapravo treba pripreme za ovaj sport da bi bio jedan MMA borac, a uspešan naravno kao što je moj večerašnji gost. Zato sa nama, ja ovog gosta ne bi trebao puno da predstavljam, zato što ga u gradu sigurno svi znaju, svi ga znaju kao Mlata, a ja mislim da mu taj nadimak i tekako priliči iz razloga zato što je vrhunski sportista i vrhunski MMA borac. Zato evo imamo priliku da večera sa njim pričamo, pa evo Mlato, za sam početak ja to svakog gosta pitam, šta radiš, kako si, jel si dobro, kako si ovih dana? Pre svega hvala vama na pozivu, odlično sam, lagano se pripremam za svoje neke predsledeće mečeve. Tako da, laganica, dobar. Čekaj bre, otkud, ajde, nadimak Mlata, neću da te pitam, pretpostavljam. Okay. To nema potrebe da se pita. Reci mi, otkud da se baviš MMA? Pa jednostavno, to je ljubav prema borilačkom sportu. Boranjem sam krenuo da se bavim pre nekih 15 godina. Prvenstveno sam krenuo sa kickbox sportom. To je jedan od segmenta MMA borilačkog sporta. Tako da, eto, tu se rodila ta neka prva ljubav prema tom borenju. Bukvalno, eto, ta ljubav traje do dana danas, iako je počela pre davnih 15 godina. E, da, znači ti pre 15 godina verovatno si sedao kući u kafiću sa društvom negde napolje i kažeš, čekaj bre, ovo MMA možda nije loš za mene, da ja to malo da probam. I, jel se sećaš nekog tvog prvog treninga, prvog odlaska u MMA klub gde si rekao, ej, dobra, ja bih hteo da nešto tu probam, da vidim jel sam ja za to ili nisam, da se sećaš svega toga? Pa, iskreno da budem, sećam se svega, znači, kao ono, prvi put kad idete negde. Znači, to je ista situacija bila, ja konkretno, ajde, bila je priča, moj drug je krenuo na treninge, kao, ej, vrate, pomogao bi sa mnom na kickbox, otvore se kickbox klubu u Kosovskoj Mitrovici, ajde, to je kao nešto novo, mogli bi da probamo, opet ono, kao, ajde, malo i da se izgradim, kao, fizički da dobijem, ne znam, trbušnjake, bla, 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 da bi, ovaj, kao, eto, zbog curica malo, i, eto, krenem na treninge, bude to da moj tadašnji trener, odnosno selektor reprezentacije Srbije u kickboksu mi je rekao da sam antitalenat, da ovaj, ono, bukvalno kao nemoj da trošiš vreme, kao neće biti ništa od tebe. Ja sam rekao ok, ja sam vama platio članarinu, vaše je da me trenirate, pa sad kako god. Čekaj, li si se sreo s njim sad u neko skorije vreme? Pa možda nismo u skorije vreme, ali smo razmenili par poruka možda pre par godina. Ali to je već, ono, shvatio je da je i tekako pogrešio u njegovoj proceni. Jer ja kažem, ja možda nisam talentovan, ali radnik svakako jesam. Ne, pazi, ja mislim da čovek koliko god ili da je talentovan, nebitno sada, verovatno jesi talentovan, jer je nemoguće da dođeš i da osvajaš ovoliko turnira koliko si ti osvojio i da pobediš takve takmičare koje si ti pobedio, a da nemaš talenta. To nije samo rad. Nekog ko je talentovan, opet džabe mu talentu koliko ne vežba, sam to znaš. Da. Tako da ja mislim da ima tu dosta i talenta i rada naravno, i rada pogotovo, ali mene ono, znam kada u gradu, kad čuješ za Mlatu, odmah je MMA tu negde pored. Znam da su mediji puni tvojih tekstova, tvojih intervjua i svega ostalog. Ja znam da si ti teško krenuo da treniraš sve to, znam da taj put od nule do evo ovog uspeha koji ti danas imaš nije uopšte nekako lak, ali možda mi kažeš, eto ti sami početci su bili ti da su ti rekli, ti nisi uopšte talentovan, ti ajde kući, ti idi, bavi se fudbalom, košarkom, nečime. Šta je to u tvojoj glavi preovladalo da si ti rekao, ne, pored svega toga što ste mi vi rekli, da sam ja antitalenat za ovo, ja ću da nastavim, pa šta bude neka bude? Pa pre svega upornost. Jer poprilično sam uporan za stvari koje volim. Eto, meni se taj kickboks prvenstveno pre MMA-a dosta svideo. Jednostavno sam video sebe u tome, ali naravno trebalo mi je to prvo iskustvo da odem na taj prvi meč. Dokle god nisam otišao na taj prvi meč, to je bilo ono rekreativno, trenirao sam, nisam trenirao, izlazio sam, bio sam posvećen drugim stvarima više nego što sam bio posvećen samom treningu. Ali eto, desilo se prvo takmičenje, sećam se, to je baš ono davno bilo. Odradio sam svoj prvi meč u
Smederevu. Bukvalno svi takmičari tada našeg kluba su praktično predali i izgubili svoje meče u prvoj rundi. I sećam se da je bila situacija da sam ja poslednji radio meč, gde je meni došao trener i rekao, vidi, ako hoćeš i ti da predaš meč i da izgubiš odmah u prvoj rundi, onda nemoj da izlaziš. Da, nemoj ništa. Iskreno, ja nasuprot sebe, ja sam tad bio možda klinac, možda sam imao 16 godina, nasuprot sebe sam imao iskusnog člana reprezentacije, koji je možda 10 godina stariji od mene. Ja sam ono, ušao unutra, ušao sam u taj meč, u prvoj rundi sam mu polomio rebro, u drugoj rundi sam krenuo da napadam, ali nažalost u drugoj rundi sam već ostao bez kondicije. Mi smo ušli u treću rundu, u trećoj rundi je on krenuo mene da dominira. Došao do sudijske odluke, na sudijskoj odluci sam izgubio na poene. Kada je došlo do toga, osetio sam taj gorak ukus poraza, pojavio se taj neki inat u meni, rekao sam, ok, ovaj dečko je sledeći put ono kad mi se bude našao na putu moj. I to je to, to je i stvarno bilo. Na sledećem mom turniru koji sam odradio, sam osvojio turnir, pobedio sam trojicu momaka koji su tada bili praktično najbolji borci u Srbiji. E sad, pazi, evo, zapalo mi je nekako za uvo, ne za oko, za uvo mi je nekako zapalo. To što si rekao, udario sam ga, slomio sam mu rebra. Da. Povrede su znači veoma česte u ovom sportu. E sad, ti kao neko ko ima tada 16 godina i ko je krenuo sve to da trenira, odeš kući i kažeš tvojima, e, slušajte, ja treniram MMA, ja idem sad na taj turnir, vratio si se sa turnira, kažeš ja sam slomio protivniku rebra. Kažu tvoji kući, jao, sine, nemoj to da treniraš, nemoj katastrofa, nemoj, neko će tebi isto to tako da uradi. Je li se dešavalo da su tvoji se brinuli za ovaj sport, jer iskreno, koliko god je zanimljiv je sport, u trenucima može bude i veoma opasan sport. Pričali smo pre ovog celog snimanja da se dešavalo da ljudi umiru na terenu, tako da uopšte nije nekako to, kažemo, olako shvaćeno. E sada, jel si imao neku prepreku od tvoji, da kažemo prepreku od tvoji, gde su ti rekli, e, nemoj sine, daj, vidi, ajde nešto drugo, nemoj ti to, te neke slične priče? Pa iskreno jesam. Na početku moje karijere svakako da su se moje roditelji brinuli za mene, ne samo roditelji, i profesori i moji prijatelji i drugovi, jer ja dođem posle treninga sa masnicom ispod oka, ne znam, dešavaju se razne povrede gde sam doživljavao povredu nosa, da mi je bio slomljen nos, da se meni isto takođe pucala rebra, ali to je sve ono, sastavni deo sporta, što se kaže. U tom trenutku možda nisam ozbiljno shvatao sve to, nisam posvećivao toliko vremena ni oporavku, ni adekvatnoj ishrani, niti su to bili adekvatni treninzi za te uslove, jer tada sam bio amater. Dok sada sve to je podređeno samo jednoj stvari, samo tom treningu i toj pripremi za taj sport. Naravno, opet kažem, moji roditelji dan danas se brinu za mene. Eto, situacija je bila na mom poslednjem meču, protivnik me udario kolenom, otvorila mi se arkada, izgubio sam 750 ml krvi, što je poprilično mnogo za, eto, takav događaj. To je ono što kažu, najkrvaviji meč u istoriji Armagedona i u istoriji FNC-a. Ja ne znam kako je njima bilo, ali bukvalno ja sam čekao samo trenutak kad se završio meč da pozovem njih i da im kažem da sam dobro, da ne bi brinuli. Da, jer verujem. Mnogo ljudi je u tom trenutku. To je na TV-u skroz drugačije. Jeste, mnogo ljudi je ono, bilo bespomoćno u toj situaciji jer ja sam bio u drugoj državi, ono, povređen, ovakav, onakav, tako da, eto, Bože moj, ali sve to, opet kažem, što postoji jedna dobra, ono, rečenica, to je sve što nas ne ubije, ojača nas. Tako da eto, sad hvala Bogu, stvarno imam podršku mojih roditelja, jeste se brinu i dalje, ali svakako da me podržavaju. I to je stvarno ono, nesebična podrška, gde bukvalno sad stvarno me ono, maksimalno guraju, daju im taj vetar u leđe i kad mi se ide i kad mi se ne ide na trening, dođe naravno i takvih dana. Ali znam zbog čega to radim i znam da je to nešto za ono što će biti bolje za mene sutra. E sad, pazi, ajde, s obzirom da je, ajde, i tekako težak sport, da ti nekada se vratiš sa nekog takmičenja sa tim povredama, bilo da je to arkada ili šta god drugo, nebitno je, uglavnom ti vratiš se u Mitrovicu uvek gde god otišao, nekako dođeš opet kući, i sada trebaš da se vratiš ponovo treninzima. Treninzi ne smiju da čekaju, da. Koliko je teško posle jednog velikog turnira da daš maksimalno svoje snage i volje i želje i svega, da dođeš ponovo na trening i da kažeš, ajde sad ponovo, sad idemo sve opet.
idemo, ne znam, kondicioni trening, idemo ovakav, onakav. Sad već pričat ćemo o tim tvojim treningima. Pa iskreno da budem, nakon mog posljednjeg meča i nakon tog poraza, koji mi je jako teško pao, prvenstveno emotivno, iz razloga zato što naišao sam na razne komentare, prvenstveno zbog mog imidža i zbog toga kako je šta nastala atmosfera između meni i mog protivnika. Znači, došlo je do toga, eto što mali broj ljudi zna, do tog nekog bad blooda, što bi ljudi rekli, ili te zle krvi, gde bukvalno ja i moj protivnik smo ušli u to mnogo ozbiljnije, mnogo više je bilo tu od same borbe, što je i dan danas postoji isto ta zla krv, gde bukvalno ono, nismo u korektnim odnosima, eto zdravlja, ono, ako dođe do meča, doće, a iskreno se nadam da hoće, pa ćemo vidjeti šta će biti ovog puta. Pokazat ćeš mu ali, ono, iskreno, tu, zbog toga kako je on nastupio nakon meča samog, gde je mene okarakterisao kao da nisam sportista, jer nisam se pozdravio sa njim na meču, naravno da to ne može da očekuje od mene. To je za sve ove ljude koji ne znaju, koji nisu ispratili, za sve vaše gledalce, eto, malu stvar ću vam kažem iz backstage-a, šta je bilo, zbog čega sam ja tako nastupio i zašto je meni bilo teško kad sam se vratio i u Mitrovicu i kad sam se vratio treninzima. Došlo je do toga da, eto, taj isti moj protivnik je proučavao kamp ceo moj. Znači, šta to znači? To znači da je on bio više malo zauzet sa tim stvarima šta se dešava unutar kluba u kom sam ja trenirao, prvenstveno. Sa druge strane, ko je malo više ispratio, ispratio je situaciju da je on mene odgurnuo na vagi. Pa iskreno, ja ne znam svakog tog muškarca koji je Iole držio do sebe, da ako neko dođe da vas odgurne ili šta god. Da, nije sport. To ne mogu ja da pružim tom čoveku ruku. I onda je došlo do toga da jednostavno imamo taj bad blood, ja u meču nisam hteo da mu pružim ruku. Ušao sam u meč kao mesar jer to je bio sam deo moje taktike. Jer generalno, ono, došao sam po tu krv tamo i to je to. Desilo se taj poraz, iskreno teško mi je pao poraz jer u tom trenutku sam video koliko ljudi je stalo iza mene, jer ono što kažu, kada pobediš, tada je soba puna ljudi. Onog trenutka kada izgubiš, tada si sam sa svojim timom. Moj tim je meni otkazao i moji treneri iz Beograda su mi otkazali dan pred polazak na meč. To je opet ono što kažem, to niko ne zna. Tu stranu medalje niko ne vidi. Znači, došlo je do toga da su se odcepili, da je bilo nečega, šta god da je bilo između trenera i samog kluba, došlo je do toga da oni ne mogu sa mnom da krenu na takmičenje, da sa mnom ne mogu da krenu na meč, jer svako od njih je imao neke olake izgovore za sve to. Na meč, na takmičenje su krenuli moji najbolji drugovi, Simeon Vučinić i Miloš Kabašić i Ivan Milić. Ivan Milić je bio od prvog dana sa mnom, on je moj trener boksa. Miloš Kabašić i Simeon Vučinić praktično da nisu imali dva treninga MMA-a u životu. Ali oni su nesebično krenuli iz Mitrovice bez jednog trenutka da me pitaju bilo šta, jer ja sam njima zatražio tu pomoć da oni dođu, eto, čisto da mi se nađu u uglu ako bude nešto trebalo. Znači, oni su došli nesebično, prešli su 1200 km u jednom pravcu za jedan dan i došli da budu sa mnom kad je meni bilo najteže i kad sam ja trebao da odradim taj meč. Iskreno ti kažem, ja mislim da bolji tim niko tamo nije imao. Pa iskreno ne. Od tebe niko nije imao, iskreno ako pričamo, jer ko će bolje da te podržava, ko će bolje da te bodri kada pobeđuš i kada naravno gubiš, ako to nisu najbolji prijatelji, neko koga znaš ceo život, a ja znam da ti te ljude znaš apsolutno ceo život. Tako da, mogu da zamislim koliko je to bilo, koliko god da ti u tim nekim trenucima bilo teško zato što je taj tvoj tim koji je profesionalan, da kažemo, je tebi otkazao učešće i sve. To nebitno je. Opet, ko zna zašto je to bilo dobro pa su krenuli tvoji drugari tamo da te bodre. Nekako ja mislim da ti je to dalo dodatnu motivaciju nekim određenim trenucima, jer gledaš neke ljude koje znaš apsolutno ceo život, a taj tvoj tim koji je bio ajde iz Beograda, jel da? Da. Koliko znaš te ljude, koliko ih ne znaš zapravo, koliko oni zapravo tebe žele stvarno da bodre, a koliko je tu neki drugi uticaj. Tako da jedini, ja mislim, bez koristi koji su tu ljudi bili, je bili taj tvoj pravi tim, to jest tvoji prijatelji. Ali, pored svih tih, hajde da kažemo, teških trenutaka koje si doživao, ajde u ovih poslednjem nekom periodu, poslednjih par meseci, nekako uvijek posle kiše dolazi sunce,
pa samim tim doći će neki sledeći turniri, doći će neki sledeći ugovori, druženja, poznanstva, šta god. Tako da neke stvari se dešavaju jednostavno sa razlogom, to znaš i sam. E sada, interesuje me, pored svega toga, eto, bio si na najvećem turniru, to je Armageddon, jel da? Koji je neki sledeći veliki turnir za koji se ti pripremaš i na kom želiš da učestvuješ? Eto, potpisam ugovor sa FNC-om, FNC Fight Nation Championship, to je generalno jedna od najjačih trenutno promocija u Evropi. Sam cilj promocije je da promoviše mlade borce. Eto, oni su potpisali ugovore sa dosta UFC boraca, sa mnogim popularnim i poznatim svetskim i renomiranim imenima u svetu MMA-a, tako da eto, među njima sam i ja. Jer će trebati puno, da kažemo, puno pripreme, jer će trening se razlikovati od ovih sada treninga koje trenutno ti radiš, da li je to nekako drugačije s obzirom da je to neki novi ugovor, da li se tu zahteva neki bolji nivo pripreme ili kako to ide, kako funkcioniše? Pa iskreno, ovo je ozbiljna stvar. Znači, došli smo do tog nivoa gde svako od nas boraca samo se bavi borenjem. Znači, nema posao pored toga, nema nekih drugih aktivnosti, on živi i radi to. Znači, isto kao što ja radim, isto tako radi i moj protivnik. Prošli smo one mečeve u kojima je bilo, ima i lakih mečeva, gde, i što se kaže, i mis mečeva, gde bukvalno ono može se desiti situacija da protivnika zbog njegovih nekvaliteta ili odnosno toga što će on možda raditi još neki posao pored toga, da dođe nepripremljen na meč. Naravno. Ovde su svi ljudi, ono, životinje što se kaže, svi su spremni, svi su pre svega ozbiljni sportisti i onda tu nema, ono, greške. Jer evo sad ja, od kako sam ušao u taj profesionalni nivo, bukvalno moj život se sastoji iz toga da svakog dana 4 sata dnevno treniram, da moram da budem maksimalno posvećen oporavku, da maksimalno moram biti posvećen tim treninzima, tu imaju razni specifik treninzi. Šta je to specifik? To je posebno se rade treninzi za boks, posebno se rade za kickboks, posebno za MMA, posebno se rade za kondiciju, posebno za eksplozivnost, posebno za snagu. To je široki spektar treninga. I onda, bukvalno svaki segment borbe, svaki segment tog treninga se usavršava pojedinačno. I sve to je jako naporno, jako je teško, treba dosta novca za sve to. Nažalost, evo, konkretno u Kosovskoj Mitrovici nemam adekvatne sparing partnere, nemam adekvatan tim i onda, eto, ja sam se okružio stvarno najkvalitetnijim ljudima koji ovde trenutno posluju. Što se tiče samo kickboksa, treniram kod Milona Milenkovića Luneta u kickboks klubu Kosovska Mitrovica. Što se tiče boks treninga, treniram sa Ivanom Milićem u boks klubu Kosovska Mitrovica. Što se tiče MMA treninga, treniram u mom klubu, to je MMA klub Kosovska Mitrovica i dosta mojih takmičara i boraca mi pomažu u mojoj pripremi što se tiče samo grvanja i brazilske džiu-džice. Što se tiče treninga snage i kondicije, tu je Marko Živković, poznati pod nadimkom Kid. On je jedan od, eto, budućih velikih sportista, on je već sad veliki sportista i veliki trener. Tako da, eto, to je taj neki tim ljudi što se tiče samog treninga. Što se tiče oporavka, oporavak radim kod Uroša Lekića u Zvečanu. Takođe radim u Leposaviću, u Muskulusu. Stvarno, fenomenalan tim ljudi je oko mene. Što se tiče same suplementacije, nutricionizma, pored Greg Loharta, takođe imam saradnju sa našim Stefanom Miodragovićem, koji drži suplemente u Kosovskoj Mitrovici. Stvarno, ono, potrudio sam se da ovo maksimalno... Najbolje ljude koji postoje ovde kod nas da ih... Da maksimalno se okružim kvalitetnim ljudima i eto, da se pripremim za te neke sledeće pobjede. E, upravo je moje bilo sledeće pitanje, ali ti si nekako sve ovo pokrenuo, celu ovu priču u vezi treninga i celog tog tvog tima. Ljudi koji nas trenutno gledaju, sigurno su se sada možda već zainteresovali, možda ima tu puno momaka i devojaka koji bi probali da se bave MMA. I sada njih interesuje, verovatno, kako izgleda jedan trening. Probudiš se ujutru, kako izgleda jedan tvoj trening i jedan tvoj dan kao sportiste, kao profesionalnog MMA borca. Tu ja mislim da nema ispijanja kafe po ceo dan, nema izlaska uveče da se lumpuje do 2-3 noći, onda odeš kući i kažeš ne, ujutru idem ja u 8 na trening, ne ideš sigurno, i te neke stvari. E sada, kako izgleda jedan tvoj dan kada imaš treninge, kada imaš i neke druge privatne obaveze, kako se to sve usklađuje, kako sve to izgleda? Eto, da čisto ljudi koji sada trenutno ovo gledaju znaju da, eto, šta ih očekuje ako žele da se bave ovim sportom? Pa zavisno pre svega od nivoa bavljanja sportom. Ukoliko ste rekreativac,
uvek može to da bude ono I da se nađe vremena I za ispijanje kafe I za druge aktivnosti, jer osoba koja se rekreativno bavi nekim sportom, to nije ono da je 100% posvećena tome. Što se tiče amaterskog sporta, opet neka bude to da je u nekih 60% slučajeva sam trening. Znači trebate odraditi dva treninga dnevno, treba da se posveti stvarno I da se lepo isplanira dan. A što se tiče samog profesionalnog sporta, sve je podređeno tom sportu. Sve je podređeno tom sportu. Znači, bukvalno, evo, ja konkretno ujutru se probudim, odem na trening, odradim trening, ne doručkujem pre treninga, jer uglavnom jutarnji treninzi su mi rano. Odradim taj jutarnji trening, popijem protein, dođem kući, ako trebam još malo da odspavam, odspavam. Jedem normalno, pripremim sebi obrok, jer uglavnom sam sebi pripremam obrok, jer znam najbolje sam sebi da pripremim tu hranu, jer eto, možda gledalci znaju, možda ne znaju, cel svoj kamp, 7 meseci sam proveo u Beogradu, bukvalno sam sam bio tih 7 meseci, eto, bio sam I kod mog prijatelja, dobrog druga, Danila Radosavljevića, kojem ovog prilikom pozdravljam, on me ugostio, 3 meseca sam bio kod njega u njegovom stanu, tako da, eto, u svemu tome sam naučio mnogo što šta, I da spremam, I da kuvam, I da pripremam hranu za sebe, tako da, ono, moj sastavni deo dana je da ja u toku dana imam 5 obroka koja moram da pojedem, da moram da popijem suplemente koje koristim, da moram da odradim 2 treninga. Ta 2 treninga traju 4 sata. Znači 2 sata ujutru, 2 sata uveče. Da li će tog dana da bude ceo dan borenje, da li će to ujutru biti trening grvanja I brazilske džiu-džice, a uveče trening biti borenja u smislu boksa, kickboksa, sve se to rasporedi, ali uglavnom baziram na 4 treninga nedeljno kickboksa, 4 treninga boksa, 4 treninga brazilske džiu-džice I 4 kondiciona treninga. Znači, ozbiljna priprema, iskreno ako pričamo, znači to je neka ozbiljna priprema. E sada, kada smo kod cele te ishrane, ishrana ja mislim da ne može da bude daj šta daš, daj da jedem šta ja hoću, daj šta ima, evo sad su bili praznici, mesa koliko hoćeš, jel si mogo ti to sve da jedeš I ako si mogu, u kojim količinama si ti sve to mogo da jedeš ili je jednostavno bilo super srećni praznici I ja ovo ne mogu? Bilo je to super srećni praznici toliko od mene. Jel da? Šalu na stranu, eto, ja naravno da imam off faze kada mogu nešto da pojedem, što ono, običnim ljudima deluje kao, ma to je zdravo, ali ono, kao da pojedem u malo većoj količini. Ja, što kažem, ja sam živ čovjek, pa volim da pojedem I nešto slatko. Eto, meni konkretno su slatkiši, ono, ta neka želja, nešto što stvarno volim. Ali ne preterujem, stvarno. Pojedem jedno parče, evo sad je bilo za Božić, pojedem sam jedno parče torte I to je to. Što se tiče same nove godine, ne nešto da sam preterivao, ali stvarno volim slatkiše, volim krem bananice. To je nešto ono što budi tu neku čar tog detinjstva. Tako da, s te strane, eto, to je ono što se kaže ti poroci neki što volim te slatkiše, ali što se tiče profesionalne strane, stvarno jako je teško da se čovjek hrani jednom istom hranom. Da. Znači, bukvalno ja, svi znaju, piletina, teletina, pirinač, krompir, jaja. To je na u tim neograničenim količinama. Da. Eventualno brokuli, karfiol, šargarepa. I onda stvarno ono, ja sam ušao u taj šablon I već ono, ne stvara mi nikakav problem. Ali itekako da volim da pojedem I malo pečenja, volim da pojedem I nešto što je, tako reći, nezdravo, ali to je sve ta neka naša domaća kuhinja. E sad, a reci mi, što se tiče, evo, svi smo mi mladi, volimo nekad uveče da izađemo, da se provedemo sa društvom, ima li alkohola, sme li se popiti neko pivo, neko dobro vino ili jednostavno si prema tome nekako ograničen kao profesionalni sportista, da se ne lažemo, tu opet zahteva dosta nekako odricanja. Pa sad, jel možeš nekad uveče sa društvom da izađeš da kažeš, e, daj jedno veliko topčeno ovdje da ga prospem? Iskreno ne. Znači, ne, jel da? To je realno. E sad, naravno da dođe I za to dane, ali svako od nas uvijek bira šta mu je prioritet. Da li ću ja sa tim mojim prioritetom ako budem uzeo alkohol ili ako se budem, ne znam, napio, popio malo više, da li ću ja sutra dan moći da pružim sav moj maksimum na treningu ili ću ceo dan da se osjećam loše, tako da uvek svaki put vagam između ta dva. Naravno da je bilo dana I kada popijem I kada mi je želja, ne znam, naiđem ono dan, jer to je, ne znam,
koliko ove su gledoci upućeni, ali telo jednostavno kada prepozna neki signal da konkretno se jede nekom čokolada, nekom se pije pivo ili bilo šta, telo šalje brze signale mozgu da fali nešto u telu. Sad, eto, konkretno neka bude za to pivo. Telu verovatno fali B vitamin. On ne zna drugačije, telo ne zna kako će drugačije da kaže da fali treba to. Treba mi to da. I onda kaže, aha, sećam se kada sam popio pivo, imalo je tog nečega što je meni trebalo. I samim tim telo takve signale šalje mozgu i onda, eto, javi se ta želja za nečim. S tim što, naravno, eto, vremenom ja sam naučio da prepoznajem te sve signale koje moje telo šalje meni i da probam da ih realizujem svaki put. Da, e sad, kad smo kod tog čitavog alkohola, ja imam jednog dobrog drugara koji se bavi teretanom, to jeste trener u teretani, pa i 10 godina, ako ne i više. I diplomirao je i mi ono kao ajde uveče da izađemo grupa nas, ono kao ajde da časti, pa kao u restoranu će bude za par dana, nebitno, mi kao ajde naravno da ćemo idemo pijemo pivo tamo vamo. I sećam se, mi svi smo seli u kafić, i sad ja pivo, ovaj pivo tamo vamo, nebitno, on kaže, meni ćeš, brate, za početak, kaže, jednu kiselu vodu i kafu, a posle ću kao, ne znam, to i to. I sad ga svi ono gledaju kao, a te diplomirao si, čoveče, znaš, o? Kaže, ne, ne, kaže, ja sutra na trening moram, pa kakav trening, bre, pusti trening jedan dan. Ne, ne, kaže, verujte, ljudi, vi ne znate, kaže, morate da idete u teretanu godinama, da budete profesionalni u tome, da shvatite kad popijete jedno pivo koliko vas to sutra košta. Kaže, ja, kaže, to šanse nema. I kao, brate, uzmi malo, nije bro. Ma kaže, nema alkohola. I sećam se, mi ono gledamo kao, ma, da li je normalan čovek, znaš, ono nekako, da. Diplomirao si, brate, daš. Ali vremenom posle sam i ja to shvatio da profesionalni sportisti, bilo da je to MMA, bilo da je kickboks, futbal, šta god, da jednostavno alkohol je nekako tu dosta zabranjen, da kažemo, dosta štetan, a samim tim i hrana koja je masna, koja je brza, koja je sve to, takođe dosta štetna. Tako da, znam da si ti, ja i ti smo to pričali mnogo puta ranije, da si, evo, to će interesovati verovatno ženski deo gledalca večeras, a to je da si ti uspeo da 10 kg dnevno dobiješ ili izgubiš. E sada, pazi, 10 kg za jedan dan. Neko ko želi da smršavi 2 meseca za tih tvojih 10 kg. E sada, kako jedan sportista, to će verovatno gledalce baš interesovati večeras, kako jedan sportista uspe da smrša 10 kila ili da doda sebi 10 kila za samo jedan dan? Pre svega, to je ozbiljan proces koji, stvarno, mi se svi sportisti pripremamo više za taj šok organizma nego što se pripremamo za samu borbu. Pre svega mora biti vaš organizam jak i neiscrpljen. Šta to znači? To znači da, eto, ja ću konkretno da vam dam primjer kako ja skinam svoje kilograme. Znači, 10 dana pred meča, odnosno nedelju dana pred vagu, šta je moj cilj? Moj cilj je da smršam određeni broj kilograma. Da li je to bilo 7, 8, 9 ili 10. Maks gornja neka granica je tih 10 kilograma. Ali ja uglavnom se držim na nekih 7, 8, 9 kilograma. Svakog dana, to jest 10 dana do te vage, ja svakog dana moram da popijem 10 litra vode, apsolutno svakog dana, u toku jednog dana, znači za 24 sata 10 litra vode. Taj ceo proces traje, to se zove water loading, odnosno punjenje vodom, tako reći na srpskom. Moj cilj je da naviknem telo i da adaptiram telo na veliku količinu vode. Da onog trenutka kada budem prestao sa vodom, da moje telo upamti, aha, ja ću da unesem možda još 7-8 litara vode i onda desi se to da ja ne unesem tih 7-8 litara vode koje trebam, izbacim naravno kroz noj, ono, mokraću i apsolutno krene to topljenje. Jer svi znamo da velika količina tela sastoji od same vode. I onda, eto, na taj način prevarimo naš organizam. Mislim, to je sad, samo dajemo ono, neke sitne smernice. Realno, evo, 32 sata pred vagu, nema hrane, nema vode. To je najteži deo. U zadnjih 4 dana pred meč, evo, ja sad kad kažem ljudima, ja sam čovek, ja sam osoba koja se uglavnom kreće sa nekih 97, 8, 100 kila. Ja se takmičim u kategoriji do 84 kg. Ja u zadnjih nedelju dana imam otprilike 93-4 kg.
Zadnje tri dana pred borbu moja hrana se sastoji iz toga što ja jedem prvi obrok, 12 badema, šoljicu, borovnica i 80 grama belog mesa. To je kada realno pogledate ništa. Jer, ono, realno... Sad vremena si glade. To je bukvalno taj obrok na 8 sati jedan. Znači, prvi mi je obrok to, pa onda nakon 8 sati drugi isti takav obrok i treći isti obrok nakon drugih 8 sati. I onda je stvarno jako teško. Pre svega čovjek mentalno mora biti jako spreman na sad taj proces, jer ono, dva puta dnevno se trenira jako, već je sam pritisak pred borbu, jer postoji, ljudi ono, možda nisi toliko osjećajni, ali i tekako da postoji pritisak. Mene evo sad, konkretno na posljednjem meču, pola miliona ljudi ispratilo. Moja borba je bila proglašena za borbu večeri. Eto, nisam Novak Đoković, ali sam ujedinio naš grad. Konačno neko posle Novaka Đokovića da je objedinio ceo grad i da su svi te večeri sedjeli kod kuće i gledali taj meč. Da, to je bilo, ja sam prvi gledao, sećam se po kući, to je bio onaj stream preko interneta je išao. To znam da su svi mogući ljudi delili, bilo da je to Facebook, bilo da su to druge društvene mreže. I znam, ja sam prvi rekao, čekaj bre, znam dečka, javljamo se jedan drugom u gradu, viđamo se, pa maltene svaki dan. Čekaj da vidim šta on tu radi, bre čoveče, da li će pobedi, izgubi, šta će da uradi, na, nekako je dosta bilo. I znam da sam ja prvi koji nemam veze s vezom što se tiče MMA sporta, znam da sam gledao i ono, ajde sad probaj, sad, ajde levo, desno, ja tebe da učim, znaš kako to treba. Tako da, bilo je dosta interesantno i znam da je ceo grad to prepričavao danima, na koji ti to najbolje znaš, da je danima da su ljudi prepričavali o celoj toj borbi i celom tom meču. I znam koliko su ljudi jedva čekali da dođu ovde pa uživo da te pitaju, je li bolelo kad nekako udari. Tako da, znam da dosta tu treba i pripreme i rada i truda, a evo jedan od tih svih dokaza je to da ti, čoveče, 32 sata ništa ne pojedeš, ili ako nešto jedeš, to je eto 12 badema, 80 grama belog mesa. Ja, pazi, mršao sam. Ja to da pojedem, ja sam za sat vremena ponovo gladan, sigurno, znači sigurno, potpisujem da jesam. Tako da, mogu da zamislim čovek koji ima, eto, 27, 8, 100 kila, nebitno, kako njemu to sve izgleda, ali pored, ajde, znaš šta mene nekako sad interesuje? Ne jedeš 32 sata, pritom dva treninga dnevno, ne unosiš vodu i sutra dan ti je meč i ti na tom meču iskideš. Kako? Dan vage. Kako nisi umoran bre, kako nisi ono, nema šanse, daj u krevet, pokrite me tu i pustite me. Pa eto, taj dan vage je najteži dan. Jer ujutru, uglavnom, ako ostane tih nekih par kilograma koji treba da se skinu, moram skinuti u sauni. To je stvarno jako teško da se zadovolji ta vaga da ja dođem na tih 84,5 kilograma, jer ja uvek idem na tu gornju granicu, gde mi imamo toleranciju pola kilograma i ja ono, trudim se da se provučem samo kroz kategoriju, jer poprilično sam velik za svoju kategoriju. Kada se završi vaganje, tada kreće punjenje. Tada kreće vraćanje tih 10 kilograma koje sam izgubio. I ja bukvalno za manje od 24 sata ja vratim tih 10 kilograma. E sad, kako se to vraća? Prvenstveno pripremam telo tako što krenem da unosim enzime za varenje i to su elektroliti isto pored toga, da bi mogao što više vode da popijem u tom danu. Nakon toga krećem sa osnovnom hranom kojom sam jeo tokom kampa. Nekoliko izvora ugljenih hidrata i nekoliko izvora klasičnog proteina. To uglavnom se zasniva na tome da pojedem pirinač sa soja sosom i belo meso. Ja ljudima ne mogu da opišem koja je sreća kada se ponovo jede ta hrana. Znači ja iskreno, ne znam, ja sam stvarno gurman i volim da jedem i ono, maksimalno uživam u hrani, ali to su ti trenuci sreće u kojima ja ne mogu ljudima da opišem to malo pirinča i belog mesa koliko znači. Jer to je ono, ne znam, je bukvalno tako, osjećaj kao kad se zaljubite pa vidite ono i kaže, jo, kako je ovo tako, lepo, da, divno. Da, da. Tako kako da, lepo, da, znači, bukvalno je to taj osjećaj. I ono, realno pojedem, tada imam 5 obroka, ostala 3 obroka su mi po želji. Znači, bukvalno za taj dan 8 obroka bih trebao da unesem. Telo je u tom trenutku kreće taj šok da radi.
so koje je, odnosno u soja sosu, sadrži dosta soli. So počinje da zadržava tu vodu i da vraća vodu koja je u organizmu. Mišići se ponovo pune glikogenom, ponovo se pune vodom. Čitava nauka. I bukvalno onda telo dolazi do toga da penje polako kilažu. Da. Ja onog trenutka kad krenem da jedem, bukvalno ta snaga koja se u meni vrati neopisiva. Znači, što se kaže, ono, celo telo se oporavi i refrešuje. Ono. Budem skroz i svež i spremno za borbu. Najteže ta priprema pred meč nije od samog tog skidanja kilograma ili bilo čega, najteže je mentalna priprema. Mm. Da se čovjek mentalno pripremi za borbu. Da ništa ne može da te nekako iznervira, izbaci iz takta što kažu ljudi i te neke stvari. Ja mislim da će posle ove emisije, mislim da ćeš puno poruka i puno poziva dobiti na društvenim mrežama i da će da ljudi pitati, pogotovo ja mislim ženski deo večerašnje publike, da će ti reći, e pa ja bih htjela da skinem jedno 5 kilograma, vidim ti si mogu i 10 za jedan dan, daj možda mi pomogneš. Treba mi ono za haljinu da uđem, eto sad idu ono, praznici. Da. Ili će momci da ti se ove, brate, ja bih htjela neke mišiće kao tvoje. 10 kilograma da nabacim. Da, e. Tako da, pazi, ja mislim da će biti to dosta interesantno ljudima, ali ne znam kakvu muziku slušaš, verovatno slušaš sve i svašta. Mogli bismo da odemo na jednu kratku muzičku pauzu, onda se vraćamo u studio pa ćemo pričati malo o jednim potpuno drugačijoj jednoj temi. Malo ćemo MMA nekako staviti po strani i pričat ćemo o jednoj potpuno drugačijoj temi, ali nakon kratke muzičke pauze se slušaš. Naravno. Ajde vidimo šta je naša režija izabrala. Ponovo smo u studiju. No to reci mi, kakvu muziku slušaš? Je li to nešto ovo kao što smo sada čuli ili je to nešto potpuno 15. ili je to neka etno izvedba, neke etno muziku slušaš? Šta slušaš? Zavisno ovaj, od samog raspoloženja. Znači, uglavnom volim ono tokom dana da slušam neku onako mirnu i tihu muziku. Eto, prvo što mi je palo na pamet, to je pevačica iz Francuske, Imani. A što se tiče samog treninga, uglavnom to je Rammstein ili eventualno neki hip-hop ili trap. Da, pa dobro, da, za trening naravno ništa drugo ne može nekako ni da se očekuje. E sada, kao mlada osoba, sigurno koristiš društvene mreže. Da. Sigurno si aktivan na Instagramu, Facebooku, Twitteru, YouTubeu, šta sve tu ima, ne znam ni ja. E sada, koliko ti te neke društvene mreže, ajde na primjer Instagram, pomaže u ovom tvom sportu, u ovom tvom poslu na neki način da kažemo, ili koliko ti odmaže? Jer verujem da pre mečeva sigurno dobiješ stotine poruka podrške, e Mlato razvali ga, e Mlato pobedi ga, a također kada se desi neki poraz, a svakom sportisti se to dešava, da budu i neke poruke utehe, e brate bit će bolje sljedeći put, e brate pobedit ćeš, e brate ovo je ono. E sada, koliko tebi te poruke i generalno društvene mreže, koliko ti znači u svemu ovome i da li ti uopšte znači, možda ne? Pa iskreno sa marketinške strane poprilično mnogo znači, jer eto sama promocija mene se odnosi na tim društvenim mrežama. Kao što svako od nas ima, neko koristi na neki drugi način, ja eto konkretno koristim za samu promociju. Jer dosta ljudi može vidjeti moje slike, moje dešavanja, eto moj konkretno Instagram profil je više biznis profil, jer ja nešto ne objavljam previše neke privatne stvari što se dešavaju u mom životu. Više objavljam to sa te poslovne strane, gde će ljudi vidjeti kako je bilo meni na treningu, kako je bilo, ne znam, upoznati neku legendu iz MMA boračkog sporta, kako je kada se nađem na nekom novom mestu, kako je kada imam neke nove izazove. I onda samim tim društvenim mrežama želim da ljudima pokažem prosječan dan, kako izgleda moj prošlan dan ili eventualno da podijelim sa nekim neku šalu ili bilo šta. Tako da sa te strane stvarno dosta mi je ovaj, korisno za samu tu promociju. Što se tiče tih poruka, naravno uvijek imate među vašim pratiocima i fanove i hejtere. Tako da dobra stvar je dokle god se ljudi javljaju i dokle god, makar to bili ili pozitivni ili negativni komentari, bitno je da ljudi prate. A naravno da uvijek ima, nisu svi pratioci vaši fanovi. Nisu, naravno. E sada, kada smo već kod Instagrama i kod cijele te priče, ja mislim da je naša režija, vjerovatno jeste, našla tvoju Instagram stranicu i na tvojoj Instagram stranici postoji sve i svašta, evo naši gledaci sada imaju prilike da pogledaju, pa ćemo to malo vidjeti i krupnije. Da pogledamo koje su to tvoje slike, gdje su one nastale,
zašto je nastala ova slika, gde je nastala, ko su ovi ljudi ovde na ovoj slici, ja znam, mislim, naravno, ali naši gledalci ne znaju. Tako da, eto, ajde da prokomentarišemo ovu sliku. Evo, konkretno, ova fotografija je meni jako draga, ova fotografija je nastala u Šibeniku dan nakon mog meča. Na fotografiji možete vidjeti sa leve strane Ivana Milića, zvanog Điđi, koji je moj boks trener. U sredini, bez kose, sa bradom, Simeon Vučinić, jedan od mojih najboljih prijatelja. Ispod njega Miloš Kabašić, također jedan od mojih najboljih prijatelja. To su ti ljudi o kojima sam pričao malo pre. I naravno, eto, sa desne strane sam ja. To su ljudi o kojima sam pričao pre da su, eto, pokazali svoju lojalnost i zato se slika zove Loyalty. Jer oni su se našli meni jako teškim trenucima i bili su nesebično sa mnom. Svaki čast. Znam koliko su ovo dobri momci, koliko su zapravo kvalitetni momci. Ajmo pogledamo šta je ovo, ko je ovo? Ovo je Renzo Gracie. Znači, on je sama legenda MMA i BJJ sporta. On je jedan od, bukvalno ono, sad kao kad bih rekao, on je možda Cristiano Ronaldo u tom sportu. Jer porodica Gracie je praktično popularizovala brazilsku džiu-džitsu. Oni su ti ljudi koji su sve to napravili, izgradili. I to je bukvalno kao ono neko ko je gledao Naruta i kad kažu klan Uchiha ili tako nešto, oni su klan Gracie. Znači, to je ta porodica koja je bukvalno svakog dana živi i radi taj sport. Vrlo skupa i kvalitetna slika, tako možemo slovo nekako se izrazim. Ajmo da pogledamo što sledeće, što ima naša režija. Aha, ovo je neki snimak. Aha, ovo je video. Da. Ovo je video sa mog Armagedona. Znači, bukvalno, evo, prikazao sam ovde medija, trening, vaganje i borba. Na tog prvog dana smo odradili medija trening, kada smo došli na Fight Island. Znači, ovde možete vidjeti da je to stvarno bilo na visokom nivou i da je sve bilo podređeno nama, borcima. Ovde radim fokusere sa mojim trenerom Ivanom Milićem. Eto, ovo je situacija i scena sa vaganja. Ovde je moj bivši protivnik. Ovde je došlo do tog guranja koje ljudi nisu primetili i nisu videli. Naravno da ja ne mogu ostati nakon svega toga ravnodušan. Ovde je sama priprema pred borbu i evo, kostim mesara i dolazak na sam meč, pokazivanje cijelog tog performansa i naravno posle toga sledi uživanje u samoj borbi. Da. Pazi, dosta delo je ovako zanimljivo kada sve to gledaš nekako, pogotovo u... ovo je ozbiljna slika, ovo je ozbiljna slika. Šta se ovde desilo? Pogledi, čoveče, kakav si. Pa eto, prvenstveno, to je fotografija koja je nastala na mom poslednjem meču. Meni je jako bitna fotografije i uz nju ide opis Only the Brave, što znači samo hrabri. Ta rečenica mi je dosta pomogla u životu i eto imam tetovažu koja je isto piše Only the Brave. To je i također moto mog kluba. Na ovoj fotografiji može se vidjeti da je moje lice i moje celo telo umrljano sa krvlju. Ali ja sam i dalje nastavio da idem napred. Jako je bila ta prepreka koja je bila ispred meni, jako sam bio dosta krvav, meni to nije predstavljalo bilo kakav problem, ja sam imao jedan isti cilj, a to je pobjeda. A koliko ti je, evo, posle ovog meča, da si apsolutno ceo krvav, koliko ti je potrebno bilo vremena da se tvoje telo vrati u normalu kako je sada? Da, još uvek se vraća. Znači, to baš treba, baš treba vremena. Jer u samom meču sam izgubio nekih 750 ml krvi, što je poprilično mnogo. I još uvek se vraćam, još uvek se oporavljam, tako da zdravlje, ono, treba će malo vremena da se sve to opet vrati u normalno. Ajmo za kraj da pogledamo još jednu sliku neku, da vidimo šta će naša režija izabrati, verovatno opet isto nešto sa nekog meča ili sa nekog treninga. Ajmo da pogledamo za kraj, da vidimo, da, evo ga, ovo je verovatno neki trening i to itekako težak trening. Evo, realno, ovo je fotografija sa jednog od mojih treninga, napornih treninga, što možete i sami vidjeti po mojoj fizionomiji tela i po tome kako je meni izašla ta vena bočna. Znači, stvarno, ovo je nešto što stvarno natera čoveka na maksimum. Ovo je taj Air Assault Bike, ljudi ga zovu kao Saturn Bike. Iz kog razloga? Zato što to je praktično jedna od najtežih stvari za sam trening, za kardio trening, jer
što jače okrećete pedale, to je sve teže i teže da se pravi taj pritisak i taj vakuum. I onda, naravno, eto, opis koji imam ovde uz fotografiju, to je da sve bukvalno ima svoju cenu, ali da je slava i nije nešto što je prolazno. Ja ti se divim kako ti imaš volje i želje za sve ovo, pogotovo koliko je teško. Ja čini mi se, posle prve čvrge bih rekao nije MMA više za mene, idem ja kući, pijem kafu lepo, gledam neki film i to je to. Tako da na neki način, ja mislim da ti se ljudi koji sada trenutno ovo gledaju, ti se na neki način dive, a pritom i čude kako ti sve ovo uspevaš. Vidim da, iako si veoma mlada osoba i veoma zauzeta osoba tokom čitavog dana, bilo su tu treninzi, turniri, šta god, opet imaš vremena i za društvo, imaš vremena i za Instagram, i za Facebook i verovatno za izlaske, a o tome ćemo tek pričati, da li jedan MMA borac može biti na nekoj svirci uveče, na nekog DJ-a, neka akustična muzika, da li on to uopšte sme ili je to nekako klimavo. E sad, posle napornog dana, verovatno si ono u krevetu i na društvenim mrežama, to svi rade, prvi ja radim. E sad, ja sam pronašao jednu dobru stranicu, a sad ću i tebi da je preporučim, a mislim da ćeš je već večeras koristiti. Zove se Enciklopedija, isto je na Instagramu, ima pola miliona pratilaca i objavljuju svakoga dana bitne informacije, bitne činjenice iz celog sveta. E sad, ja sam tu stranicu nekako pronašao da me pitaš kako, ne znam ja, ali nekako jesam i onda ja onako uveče pred spavanje, ajde našem uspavam se s telefon, pa kao ono, ajde malo pogledam šta ima i nađem svašta nešto korisno. Tako da, ajde vidimo šta je naša režija za večeras izabrala, ja sam odlučio da to bude i u emisiji ta stranica. Odlično. Tako da vidimo šta večeras možemo da naučimo nešto novo, a vezano eto za zanimljive činjenice. Evo ga, najkraći brak u istoriji traje samo 3 minuta. Vidiš, velika ljubav bila sigurno. Nakon što je par potpisao bračni ugovor pred matičarom, mlada se slučajno spotakla i pala na izlazu. Dobro. Kada ju je suprug ismejao pred svima i nazvao glupom, žena se naljutila i zatražila od matičara da momentalno raskine njihov brak. Eto. O, dobro. 3 minuta, znači vidiš koliko je to velika ljubav bila, znači 3 minuta. Čak. Vrhunac su dostigli, nema šta. Eto, a najduži brak poznam da koliko je trajao, pa, sigurno 80-90 godina. Moguće, verovatno. Ajmo da vidimo šta ima sledeće. Kaže, da, Wuling tunel se nalazi u Kini i predstavlja međunarodnu turističku atrakciju, ali i vrlo rizičan put. Put je izgradilo 13 meštana iz sela Gualilang. Bez korišćenja teških mašina, već su čekićima polako probijali planinu. Wow. Dobro. Kaže, izgradnja je započeta 1972. godine, završena 5 godina kasnije. Odlično. Vidiš kako put može da se napravi. Znači, evo, bukvalno oduševljen sam samim tim kad sam vidio još ono, da je sve rađeno sa čekićem. Da. Respekt, za 5 godina. Za 5 godina, znači to je, ja mislim da ja ne bih mogao ni za 30. Ne. I sad imam neke životinje, da vidimo šta je ovo. Kaže, žirafe su jedine životinje koje se rađaju sa rogovima i imaju najduži rep među kopnenim sisarima, oko 2,4 metara. Eto, kad odeš neki sledeći put u zoološki vrt, pogledamo prvo žirafu da imamo rogove. Prvo žirafe, to sam kod Filipa u emisiji video. Tako da, veoma interesantna stranica, ajde vidimo da imamo još nešto. Ovo sam bukvalno juče pogledao detaljno, rak bogomoljka, ima najbrži i najjači udarac u životinskom svetu. Eto, da vidimo dalje što kažu. Podvodni bokser ima udarac snažan kao metak i toliko brz da voda oko njega može da provri. Da, to sam ispratio, da temperatura kojom on kada krene, kada proizvede taj udarac, dostiže temperaturu sunca, a to je nekih 5000 stepeni. I bukvalno sam ispratio video na kojem ovaj rak napada drugog raka u kućici, onoj maloj. Znači, bukvalno on sa tim kao prednjim klještima udari onu kućicu i ona kućica se u sekundi raspadne cela. Neverovatno, stvarno oduševio sam. Kako je moguće da je na tako, ajde da kažem, mala životinja ima takav udara za sve te sve... Eto, priroda, što kažu, evo, Australijanci ga zovu sekač prsti zbog veoma opasnih... Evo, ode, da, zbog veoma opasnih i oštih klješta koje ranijaci mogu da zaseku do kosti. Znači, a prelep je inače, to moram da iskomentarišem, ima stvarno te neke jarke boje i vrlo mi je upečatljivo i upadljivo bilo to kada sam... Čak juče sam pročitao ovo na ovoj istoj stranici, samo što nisam sve, ono, ispratio sve objave, ali eto, do ove objave sam ispratio i stvarno baš sam bio oduševljen ovim.
Znači, eto koliko imamo životinja, evo ja ovo nisam znao stvarno, evo prvi put sad vidim i čujem, a pogotovo to od tebe, da eto koliko tih životinja, tih mizavaca, koliko tih stvari postoji, da je to neverovatno da eto tako mala životinja, a tako velike udarce proizvodi, tako da za MMA sport bi bila idealna kad bi se bavila. Znači, eto, mogu bi da budem rak bogomoljka, da probam da proizvedem tu temperaturu nakon svega toga i da nakon tog udarca. Da, a reci mi, kad smo kod svega ovoga, kad smo sad već kod tih tema što se tiču mladih, je li imaš vremena da odeš uveče na neku dobru svirku i da se vratiš kući i da sutra u 8 ujutru imaš kondicioni trening koji traje 2 sata? Bukvalno ono, svako večer sam na žurkama i na rejvojima. Šalim se. Iskreno, nemam toliko vremena, ne izlazim, znači ja to ljudi koji mene znaju i koji mene prate, koji se sa mnom druže, znaju da volim da izađem eto konkretno u kafić Sova, znači to je mesto na šetalištu, to je taj neki moj kutak koji drži moj prijatelj. Povremeno ako se organizuje neka akustika, okej mi je da odem tamo, da podržim isto te mlade ljude, znači to su isto moji prijatelji koji sviraju i pevaju. I onda, naravno da eto, sa te strane stvarno volim. Što se tiče samih izlazaka u mestima gde ono, baš ima mnogo ljudi, pa iskreno mislim da ne, jer dosta je to drugačije, dosta je to naporno. Ja stvarno, eto kažem, opet nisam neki ljubitelj tih noćnih provoda i noćnih izlazaka, tako da eto, malo se drugačije od klasične mladeži ovde kod nas. Ne, to je sasvim i opravdano, a i jasno. A koji su tvoji sledeći neki turniri, sledeći nastupi koje ćeš ti, ajde da kažemo tako, napadati? Za koje ćeš se ti sada pripremati? Šta je to, gde mi možemo tebe sledeće videti i kakvi će to biti turniri? Pa evo, pre svega, znači dao sam vam ono isto ekskluzivu oko svega ovoga. Moj ugovor je sada vezan za Fight Nation Championship, odnosno FNC. Svi moji mečevi će moći da se prate putem FNC TV-a. FNC TV je podloga koja će biti preko PayPal View-a moći da se plati. Ja mislim da će cena biti 4 eura, ali to je neka simbolika kojom će morati da se plate, ne znam, da se isplate borci, jer eto, zbog trenutne pandemije, da ne bi bilo otkazivanja mečeva i da ne bi mi kao borci samo ispaštali zbog toga, eto, to će biti taj neki vid gde će moći naši sugrađani i svi ljudi koji prate mene ili bilo koga od drugih boraca moći da isprati to. Tako da, eto, ta podloga će moći da izgura sve to. Što se tiče samog meča i samih evenata, pa ja iskreno mislim da bukvalno ja ću raditi te super fajtove sad. Šta su super fajtovi? Super fajtovi su mečevi koji će biti više rangirani u razliku od drugih. Znači, to je ono kao imate sad preliminarne borbe, pa ono, uvod pred te preliminarne i ide taj main event. Sad main event, glavni događaj praktično za naš narod. To je tih 5 super fajtova ili jedan super fajt, zavisno ukoliko bude Armageddon. Ako bude Armageddon ponovo organizovao svoj turnir, bit će verovatno po jedan super fajt kao finalna borba na tom turniru. Gde, eto, mi ćemo svi kao borci koji su potpisali za FNC, mi smo eto sad kao mlade regionalne zvezde i zvezde u usponu, raditi te velike mečeve, super fajtove u kojima ćemo moći da pokažemo sebe u najboljem tom nekom izdanju. Jedva čekamo to svi, ja mislim da vidimo. Ja iskreno jedva čekam da se ponovo vratim i da osetim taj oktagon i tu žicu, da osetim samu publiku i eto, naravno da pružim mojim sugrađanima i svim ljudima koji me prate da ovog puta osete stvarno tu još bolju borbu i da osete čar moje pobjede. Pa eto, zdravlje, zajedno svi to da proslavimo. Hoće sigurno, da, i da, proslavit ćemo svi zajedno, a i posle svi... Odemo na žurku, posle toga, DJ. Nema treninga, nema ništa, idemo da se, da, rasturimo. E sada, na samom kraju, stigli smo nekako i do kraja večerašnje emisije.
Ja bih volio, iskreno ja bih volio da posle svakog turnira, ma koliko on bio uspešan ili eto, nažalost, možda nekada i neuspešan za tebe, da ti dođeš ovde, da popričamo koje si probleme imao na tom turniru, koje si imao trenutke gde si bio srećan, gde si bio, ajde da kažemo, nekako možda nekada iznenađen i sve te neke stvari, gde ćemo prokomentarisati ceo taj turnir. I ja bih volio, eto ti si ovde gradski lik, tebe u gradu svi poznaju, tako da volio bih da popričamo o svim drugim temama, video se smo večeras pričali bukvalno o svemu i svačemu, a imamo još puno, puno toga da pričamo, ali nekako smo eto i vremenom ograničeni, a i da ostavimo nešto za neko sledeće gostovanje. Znaš kako, ja ti želim puno uspeha, da budeš najbolji MMA borac na ovim prostorima, a vrlo verovatno da već i sada jesi. Želim ti što više osvajanja turnira, što više medalja, priznanja, šta sve to ide uz to, što više sponzorstva, jer neko kao što si ti to i zaslužuje, jer mi smo pričali pre ove emisije, ima puno sportista koji koriste i doping da bi učestvovali na raznim turnirima, na raznim treninzima i sve to. Znam koliko si ti protiv toga i koliko se ceo život boriš protiv toga. Tako da, jedva čekam, verujem i jedva čekam da odeš na neki sledeći turnir, da ja to preko interneta, preko nekog streama opet propratim i da te ja učim kako da se boriš, jer kod pojma nema moje MMA, to je onaj neki srpski duh gde svi znamo bolje u tom trenutku nego ti sam. Tako da, jedva čekam da te vidim ponovo negdje, da kažem, e, vidite ovo, on je najbolji MMA borac, bio je kod mene u studiju. Tako da smo pričali, želim ti što više uspeha, opet ponovit ću, i odmah čim budeš bio na nekom sledećem turniru i kada se vratiš, želim da dođeš ponovo ovdje kod nas u emisiju, ti si ovdje radoviđen gost, i da popričamo o celom tom turniru i o svim tim nekim preprekama i izazovima kojima si imao, a imaš ih uvek da bi došao do tog turnira. Tako da hvala ti puno, pa se vidimo opet nekom sledećem priliku. Pre svega, eto, još jednom želio bih da se zahvalim vama na prilici i ukazanom poverenju da ponovo gostujem kod vas. Naravno, vrlo rado ću se odazvati svakom vašem pozivu, jer, eto, uz vas i ja isto također rastem. Tako da, hvala vama na pozivu, pa se onda vidimo. Hvala ti puno. Hvala. Evo, poštovani gledalci, imali ste prilike da nekako iz prve ruke čujete Mlaku koliko je zapravo on spreman za ovaj sport, koliko on voli ovaj sport i koliko živi za njega. Imali ste prilike da čujete i da li on izlazi, da li jedan profesionalni MMA borac ima vremena za izlaske, provode, za društvene mreže, za sve ono što jednu mladu osobu ispunjava. Videli ste da baš to toliko i nema nekog vremena, osim u nekim, eto, nekim ekstra prilikama kada ode sa društvom, popije neko piće i vrati se naravno kući. Videli ste da ovaj sport je nekada veoma opasan, veoma ozbiljan, a nekada donosi velika poznanstva i prijateljstva koje Mlata, evo vidite večeras da ima. Tako da nadam se da vam je večeras uz ovu emisiju bilo i tekako lepo sa njim i da ste saznali svašta nešto novo, a ja mislim da je najbitnija informacija ta, pogotovo za devojke, verovatno momke, da mogu da dobiju ili izgube 10 kg u jedan dan, tako da posle ovoga sigurno će Mlati da se javljaju i da ga pitaju kako barem 2 ili 3 kg da skinu, a ne 10, tako da mislim da je večeras ovo bilo i tekako interesantno. Idemo sada na jedan blok reklama, pa se vraćamo u studiju i pričamo o jednoj veoma, veoma zanimljivoj destinaciji. Evo, poštovani gledalci, nakon večerašnjeg zanimljivog gosta, nadam se da vam se svidio i da ste puno toga naučili i čuli od Mlate večeras, sada ćemo prijeći na jednu zanimljivu zemlju i jednu zanimljivu destinaciju. Večeras ćemo govoriti o Austriji. Austrija je veoma zanimljiva iz razloga zato što je milioni turista godišnje posete, bilo da su to austrijski Alpi koji su najpopularnija destinacija verovatno u Austriji, do svih tih njihovih gradova i drugih zanimljivih destinacija. Ono što je također veoma bitno za ovu zemlju je to da kažu da je milioni ljudi godišnje poseti, a među njima su najčešće eto i Srbi koji jedva čekaju da odu u ovako jednu veliku i razvijenu evropsku zemlju. Kažu da je ekonomski veoma razvijena, samim tim to je povezano i sa turizmom, pa je mnogo turista godišnje to poseti. Ajde krenut ćemo od nekog samog početka. Kažu da Austriju pokriva površina nešto manje od 84 kvadratnih kilometra. Kažu da su austrijski Alpi pokrivaju 62% ukupne površine zemlje, njihove naravno zemlje. Kažu da u Austriji se nalazi najviši evropski vodopad i poput vodopada koji se zove Krimml, dostižu visinu i do 380 metara.
Kažu da ako ste u Austriji, verovatno ćete naići na ikonično crveno-bele pruge državne zastave zemlje. Zanimljivo je da iako je stvarni datum i dalje sporan, smatra se da je zastava datira iz 12. veka. Prema legendi, crvena boja simbolizuje krv koju je vojvoda Leopold V. prosuo tokom opsade Akre. Kaže sledeće da Austrija u 19. veku bila jedna od najmoćnijih zemalja sveta. Tada je ukupna površina bila oko 700.000 kvadratnih kilometara, dok eto danas je samo nešto manje od 84.000 kvadratnih kilometara. Takođe kažu eto da je razglednica po prvi put objavljena u Austriji. Država je postala članica Evropske unije 1995. godine i kažu da, da austrijska zastava datira iz 1191. godine, što je čini jednom od najstarijih nacionalnih zastava na svetu. Evo sada imate, poštovani gledalci, scene verovatno Alpa i verovatno njihovog najpopularnijeg skijališta. Pa se tu može videti kako milioni turista zapravo dolaze i posećuju ovu zemlju. Evo oni imaju prelepa jezera. I kao što možete videti, ja mislim da svako ko je otišao u Austriju da se vrati iz Austrije sa nekim veoma lepim i zanimljivim utiscima. Eto, da pogledam još nešto malo šta ima. Eto ga, to je to. Poštovani gledalci, ako ste ikada bili u Austriji ili ako planirate da posjetite ovu zemlju, lepo bi bilo da nakon toga dođete u ovu moju emisiju pa da razgovaramo o ovakvoj jednoj velikoj, da kažemo velikoj zemlji i lepoj zemlji što se tiče ekonomije, ali naravno i turizma. Stigli smo i do samog kraja večerašnje emisije. Nadam se da ćete biti uz nas i već u sledećoj emisiji i da ćete biti već uz naravno našu emisiju i našeg sledećeg gosta ili gošća, vidjet ćemo već ko će biti, ali svakako to će biti veoma zanimljiva osoba s kojom ćemo pričati o našem gradu, zapravo o raznim dešavanjima koje se dešavaju u našem gradu, ali i naravno na prostoru čitava Kosova i Metohije, a samim tim pričat ćemo iz, ajde da kažemo, prve ruke kako se mlade osobe provode na Kosovu i Metohiji, kako provode svoje vreme. Eto, stigli smo i do kraja, nadam se da ćete ostati uz naš program i uz našu televiziju, zato što imamo još svašta nešto novo da vam prikažemo i lepo, naravno da vam prikažemo, zato ne menjajte kanal, budite uz nas, a mi se već vidimo u sledećoj emisiji. Laku noć i doviđenja!